这个锅我跟你讲，了不得，就这一口，你就知道这就是不是黑啊！你们知道这一口像什么吗？咱现在拍完片子，咱往回开，最起码这一口得开到西安了。啊，这脚其实跟我差不多大嘛，你看这穿上鞋也就是42、43的意思。Hello， 小伙伴，我现在站这个脚印上，那了不得了，这不是星光大道啊，我现在是来到了萨拉热窝，这个地方就是当年那个一战的导火索，那个叫普林西普的青年人啊，站在这儿，然后等着那个飞机南大公的车呜开到这儿，这么一右拐，啪啪掏枪把人给杀了，杀了之后就导致了第一次世界大战开始。所以这个其实啊，这个地方你看我往这边走那么2步，就能看到它其实是紧靠着当地的拉丁桥的，旁边呢就是当地的母亲河，叫米里亚茨河，远处周围都是山，山上都是房子，风景是非常优美的。萨拉热窝这个地方其实对我们中国人而言是一个既熟悉又陌生的地方。熟悉是因为啊导火索啊炸药桶，完了瓦尔特保卫萨拉热窝。陌生呢其实是因为经历了这个2战之后，其实在当地还经历了很多的战争，尤其是近现代它还经历了内战，所以不管是萨拉热窝也好，还是它所属的这个波黑这个国家也好，它从它的机制和运转的体制上都有非常不一样的独特之处，这是我们所不了解的。所以这一把咱们就带着大家来好好了解一下，到底萨拉热窝现在什么样。走。波黑当地的饭它好像跟在巴尔干其他地方吃的饭差不多，尤其是这个火腿跟这个酱啊，就这个辣椒跟这个茄子泥做了这个酱，但是啊，它有一个特别不一样的东西，先吃一个这个，哎呀，哇，说啥来啥，特别不一样的，跟你讲就是这个锅。这个锅我跟你讲了不得，就这一口，你就知道这就是不是黑啊。这玩意儿能，我就直接这么盛就行是吧？哦，谢谢兄弟，哎，这，哎这边谢谢咋说来着？挖了，对，挖了兄弟挖了，哎，啊，你看。就是大家主要看这个锅里面这个香料用的，就这个料用的，你讲就是整个巴尔干地区只有到了这儿，好吗？啊，谢谢，啊，我知道，这跟俄语很像 ，Приятно вас видеть， 对啊，这个尝一口啊。这一路走到巴尔干了，就这一口啊，这比较像咱国内的味道。这一口，哦，其实，在整个巴尔干地区，我们吃的这个菜啊，很多时候都非常的咸啊。当然，这跟它的地域有关系，但是到了这边之后，你看它的这个波士尼亚锅啊，就这个锅，
它其实是口味上跟中国口感是最像的。哎呦，好吃，好吃，好吃，好吃！这牛肉啊，一大块一大块的。刚才这开播之前，我们这运营还说了，说你能把你这头发弄一下？我跟他说，我说这头发弄不了了，这头发就这么倔强。完这巴尔干，它不光人硬啊，这水也硬。那媳妇儿头都这样的，因为你看看他，那个不爱吃肉，你给他看一下，你看我们这摄像这头发，我都这么炸了。我跟你讲，巴尔干来这巴尔干这半个月，这头发洗的都跟超级赛亚人一样，戴帽子都压不下去。这个有点像咱们的油饼啊。你们知道这一口像什么吗？咱现在拍完片子，咱往回开，最起码这一口得开到西安了。其实啊，这个有一个说法，说这个波黑地区啊是巴尔干半岛用香料用的最足的一个地区，也是多样性最强的。为啥呢？因为它就在这个巴尔干半岛的西部，它在这个十字路口的十字路口上，其实它等于是把整个巴尔干的问题更浓缩在了这里。波黑这个地区，它整个就是山脉纵横，然后国内3个民族被山脉隔得死死的，分得开的，所以大家呢又有完全不同的信仰习惯和想法。就在这个地区，就在这个国家，除了这口锅之外，就这一个炖菜之外，就没有一件事是3族人共同都认可的。我觉得就这么打个比方吧，就是说，如果说巴尔干是一杯美式的话，你到了波黑那就已经是 espresso 了，所以就是它苦啊，它苦，所以吃完这个呢，我们就给大家啊，就去旁边它有一个这个地道，那个地道就是在内战的时候拿的。我们想给大家先简单的铺垫一下，就是萨勒热窝这个地方到底有多硬。所以吃完这一口啊，咱们去那边看看。所以我们现在啊来到这个叫萨拉热窝机场附近啊，有这么一片这个民宅。这民宅啊，你表面上看啊，这个平平无奇，就是个房子，但其实下面呢就又完全不一样啊。咱现在就进去看看是咋回事啊？哎，你好啊，他是哪族人？Kaže Bošnjaci Balkanci。好的。你要是抱歉啊，反正在这边待着，我们见面有点先确认一下啊，因为你们的关系太奇怪了。Mi smo domaći。听说这是你们家的博物馆啊？Je to vaša Ovo je bila moja kuća. 这是vaša kuća. Gdje smo mi živjeli. 这是他的房子，这是他以前住过的房子。Poslije rata smo napravili mi muzej. Sada ovo održava država, recimo Bosna i Hercegovina. 哦，所以这是他们家的老宅子啊。Ona nije bila stara, ona je bila nova. Uslijed vremenskih uslova ta fasada je spala ili je oštećena. Ovo je otisak od eksplozije, na primjer, od granate, od bombe. I tu eksplodira bomba i onda oni komadići, sad na ovom mjestu je 10 ljudi ubijeno, poginulo. Ti ljudi se nalazili ovako kao što mi sad stojimo ovdje. Čekali su da uđu u tunel, pala je granata i jer ti komadići su smrtonosni u stvari, ti mali komadići koje mi zovemo geleri. Wow, 你当时在哪儿啊？ Bio sam tu u kući u školu. Wow, to je 太可怕了。 A bio sam taj dan ovdje kad je pala ova granata. Ja sam samo lakše povrijeđen, ali puno ljudi je teško povrijeđeno i eto 10 ljudi je poginulo. To ima više neke veze sa nekom, recimo, sudbinom. Ako jednostavno nije mi bila sudbina da umrem taj dan. 咱们中国人熟悉的瓦尔特保卫萨拉热窝里的萨拉热窝，是团结勇敢抗击德国法西斯的南斯拉夫人的群像。而在上世纪90年代初，伴随着东欧剧变和南斯拉夫解体，萨拉热窝所在的波黑也宣布脱离南斯拉夫独立。由于波黑独特的地理位置和历史原因，
当时波黑境内主要有塞族、波士尼亚克族、克罗地亚族3个种族。因为对脱离南斯拉夫独立的立场不同，所以在1992年4月，波黑内战爆发。在波黑，同一个屋檐下的塞族人包围了萨拉热窝的波士尼亚克族同胞，对萨拉热窝展开了为期4年的围困。我脚下的这朵花，在当地叫萨拉热窝玫瑰。4年期间，在萨拉热窝城内炮弹所落之处，造成3名以上平民伤亡的地方，在战后就会用红色的树脂或者油漆将地上的裂痕涂上，形成玫瑰状，来纪念当年内战造成的伤亡。而这样的玫瑰，现在在萨拉热窝市内大概有200朵。我们所来到的这座博物馆，在当年只是一座普通的民宅。由于紧挨着萨拉热窝机场，在当年这位大哥的父亲把自己的房子捐了出来，在院子里和其他波士尼亚克族人一起挖通了一条链接萨拉热窝城区与联合国补给区的地下通道。这条通道维系着全城的生命线，传递援助、运送伤员、交換信息，全都依赖这条叫做希望的隧道。所以这是当时那个地图哈。Ono što ja želim prvo da mu kažem da je ovdje tunel dalje išao i završavao je tamo iza onog balona. 哦，就那个灰色的那个 To je već Sarajevo. 水泥大棚那儿啊。 Taj dio je bio pod opsadom. A tu na aerodromu su bile trupe Ujedinjenih nacija. Oni su kao bili neutralni i mi nismo imali mogućnost da idemo preko aerodroma. Tako da je naša vojska odlučila da iskopamo tunel ispod. Da bi povezali Sarajevo i tu ostatak bosanske teritorije. 这地道挖了多久啊？ 4 mjeseca i 4 dana. Sve ručno, znači krampa, lopata i to. Ono što je interesantno, kopao se sa obje strane u isto vrijeme. I Sarajeva i odavde. Sad imali smo inženjere tu. Nije na pamet to rađeno i nije bilo greške. Spojili su se bez greške. Sad da mu na mapi pokažem samo. 我这当时就是你们的这个分布图是吧？这是塞尔维亚的塞族的兵力。 Ovo crveno je bilo pod kontrolom srpske vojske. Sarajevo je bilo bosanska vojska, a ovo je tunel. Ulaz u tunel ispod aerodroma i izlaz iz tunela. OK， 明白了，明白了。哦， Znači, tunel je jedina veza Sarajeva i ostatka svijeta. 哦， 这有条件哦。 Ovo je inače bio moja kuhinja i dnevni boravak. 所以当时其实就是在萨拉热窝这个城内受伤的伤员得通过这个通道运到外面去，运到外面去之后，然后从外面再去接受治疗，是吧？ Ne. Mi smo morali te ljude koji su teško povrijeđeni da vozimo sa slobodne teritorije u Sarajevo. 他说受伤的人得带到萨拉热窝里面。 哦， Zato što je u Sarajevu bila velika bolnica. I samo tamo su mogli ljudi imali šansu da prežive. Zato što na ovoj strani su bile samo male ambulante. Nismo imali veliku bolnicu. 哦，所以他们是运回来的。 To nije normalno, recimo. Znaš, da vozite nekoga ko umire u grad koji je opkoljen. Ali tamo imate doktore, tamo imate operacione sale, imate opremu. 哇，好多人来过这儿。哦，对，他 Kevin Spacey. 这是那个低俗小说的那个嘛，然后这是那个这个。 Kaže, ko je najpoznatija osoba na ovom panovu? 他说问你这上面谁是最出名的人？都挺出名了，太牛了。 A ko je najpoznatija? 低俗小说，《肖申克的救赎》，对吧？纸牌屋啊，我。让你说他才是最出名的，哦所有人能跟他合照。哦，对啊，对你最牛啊，对啊。 Ovo je ono trik pitanje, znaš. Ovdje se u toku rata ulazilo u tunel. Moja porodica je sačuvala
20 metara, 25 metara originalnog tunela. On je sad trenutno zatvoren, ali on može sići ovdje pa pogledati tamo malo. 但是你可以进去看一看。哦，下面看的这个口啊，就是当年这个隧道最原始的出入口。但是现在呢，它正在进行一个修缮，所以它给拦住了。但是这边馆长说，我们可以拿着这个灯啊，还有这个临摹伸进去给大家看看里面到底是原来到底是什么样。下面啊，带大家下去看一看。看，就这，黑不溜秋的。看啊，这个当年啊打内战的时候啊，这弄点油、弄点电都老费劲了。那现在它就不一样了，像我们海外拍摄，经常会出现插口不匹配、忘带转换头的情况，所以我们总是会多带几块这样的安克充电宝，安克 Prime 充电宝，2.6万毫安容量。而且是现在市面上唯一可以同时兼容华为、小米私有协议快充的300瓦充电宝，手机、相机还有这棒灯随时都可以同时满速充，低阻电芯，充的久不发热，同时插着几个设备充，它像我的心一样冰冷。而且这充电宝自带液晶屏，电量还剩多少，充电情况怎么样，随时可视。完了呢，你看它左上角还带个 AI， 它为啥呢？就是你这个设备啊，就是你快充满的时候，它 AI 自动调节，这样它不给你充太猛，就是双方都保护一下。就这个真的就是特别专业，特别好用。Ovo mjesto jeste povezano sa ratom, ali ovo je muzej danas u stvari. Tako da naša su vrata otvorena svima, kogod želi da nauči nešto. Ali ovaj svijet slabo uči na greškama. 所以他们家这个隧道是他们家把地让出来，然后是军队挖的，对吧？ Da, za vojsku jeste. Kuću i zemlju. Ovaj tunel je bio jedini ulaz u grad Sarajevo i jedini izlaz iz grada Sarajeva. Sarajevo je grad koji je preživio najdužu opsadu u istoriji ratovanja. Ali u ovom ratu Sarajevo je samo bilo pod opsadom, nije okupirano nikad. 哎，这个当时为啥选你家呀？ Najbolji položaj imala i najkraće je bilo kopanje tunela od ove kuće do kuće na drugoj strani. Tu je najkraće bilo. 哎，那当时他们选你们家在这挖隧道，你们家不害怕吗？ Ne, to je nama bila čast. Strašno je svugdje bilo gdje je rat bio, ali u tom momentu moj otac je dao i kuću i zemlju i sve da se spasi narod u Sarajevu. Znači, kroz ovaj tunel je spasio Sarajevo. Sad možemo proći tih 130 metara. 这个隧道其实就是90年代内战的时候，这个当地的这个波士尼亚克族人，他们给自己族人留下了这个通道，它唯一的进出萨拉热窝的这个口，然后也是一个重要的补给通道。所以你走在这儿的时候，其实是会非常心酸的一点是，内战可以打到这个程度。这个通道原来应该有800多米，他说的有可能接近1公里，但是现在他留下来的能够参观的大概有100多米，不到200米。所以其实当我走到这儿的时候，我脑子里回想那句话就是堡垒其实都是从内部攻破的。法西斯干不过他们啊，这德国人干不过他们，但他们自己干自己啊，这个挑唆内部的民族矛盾，然后把这个国家搞成分裂。走到这条隧道里的时候，我甚至觉得这不是一条隧道，它更像是一个近现代历史上地缘政治斗争的一条时间线。Ovo je zemlja iskopana iz tunela. Zemlja koja je iskopana iz tunela. And this is the place
This is the place exactly where we talk, you know. Ovo je tačno mjesto gdje smo pričali malo prije, gdje je onaj masakr bio, gdje sam objašnjavao da su ljudi poginuli. 所以在当时这些人他们都是居民是吧？ Neko je vojnik, neko je civil, neko... 你当时参军了吗？ Vojnik sam ja bio, jesam. Walter. 啊，你瓦尔特了啊？你在哪儿？瓦尔特？ Koji ste vi Valter? U bosanskoj armiji. Evo, tu ću pokazati. 反正他现在给你看一下。哎呦，哎呦，这瓦尔特帅，跟小马哥一样。 Rekao da ste vi baš zgodan. 哎呀，你啊，好的，哎呦，好的，好的啊，哎，那你当时是在哪作战？ Bio sam tu na obezbeđenju na tunelu. 我见过很多打仗的人啊，他们都跟我说了一个感受，就是一开始上战场都会特别害怕，完了呢，直到看到周围旁边的人被打死，那一刻就开始不害怕了，然后就可以平静的去开枪，去战斗了。你也有这样的经历吗？ Pa, rat je jedna situacija kad vi niste isti. Nešto se mijenja u glavi. I normalnom čovjeku smrt je strašna. Ali u ratu to vam postaje, ne mogu da kažem normalno, ali pod navodnicima normalno. 打内战的时候是什么感受？是愤怒还是？ To je jedna katastrofa bila koja nije nikom trebala. 我会觉得现在世界又进入到了一个新的周期，就是过去的秩序正在瓦解，所以不知道未来会发生什么。 Ne znam ni ja. Mi ne možemo da odemo na Mars. Nemamo rezervnu planetu. Sad ako se ovdje pobijemo nuklearnim oružjem, gotovi smo, nemamo gdje otići. Ni Donald Trump, ni Vladimir Putin, ni Benjamin Netanyahu, ni princ Salman, niko. Svi su mrtvi. Svi će biti mrtvi. Znate, jedan dan idete u školu i imate klupe u školi, stolice, i svi smo izmiješani. I Srbi, i Hrvati, i muslimani. I drugi dan nema škole i mi smo neprijatelji. Imate i puno mjesta gdje ljudi žive ponovo zajedno. Nemamo mi problema sa tim sad. Ali politika ima problema. Pravi problema. Pa sam im objasnio da u ovom današnjem svijetu jedan dan živite u miru, ali sutra može neko da vas napadne. Sad ovdje više nema nikakvih pravila. Nema nikakvih pravila u svijetu. Mi ovdje u ovom muzeju pričamo, ne znam, 30 godina kako je rat loš, ali političari ništa ne nauče. 参观完希望通道，我们的萨拉热窝旅程将正式开始。在下一节，我们的巴尔干系列会带着咱们小伙伴一起走进波黑这个国家。其实萨拉热窝的围城战在当年的内战里远不是最惨烈的。我们将会驱车前往斯雷布雷尼察，去寻找当年那个举世震惊的惨案，以及内战到底是怎么发生的。你还会看到这个国家现在国内连自来水公司都要分种族，长期的陷入了分裂与停滞。那天我站在电影里瓦尔特的位置，远眺这座城市，我在想，当年让我们中国观众热血沸腾的瓦尔特们，或许已经失去了当年的萨拉热窝。我现在知道瓦尔特是谁了。哦，瓦尔特是谁？请告诉我他的姓名。看，这座城市，他就是瓦尔特。这瓦尔特干瓦尔特，谁受得了啊？就是我其实有一个特别好奇的问题，因为我在巴尔干地区已经待了快1个月了，就是你们民族跟塞尔维亚族到底有什么不一样？
Ma nikakva. Svi smo mi isti.他们生活挺魔幻。那边，我们继续往前走吧。我操！嘣！泰国人回国求的是什么？可以赚大钱。 All out of this machine. Big motherfucking business。 All right. 都是穷人，我也是。他这些大牌都是从哪买的？是人头一双，就往贵了吹啊！哎呀 ，fucking shit！ 谁骑在狮子身上？哎，跟没兄弟们，我早想回家了。希望天佑台湾呐，不要台独了。